I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. U današnjoj epizodi sam mislio da pripitomimo krave. Evo je od krava. Ali nemamo dovoljno drva za ogradu, tako da ćemo sad ići vamo preko našeg mosta kojeg smo pravili. Bog zna koliko. Evo ga mostić. I od, sam zaboravio stav stepenca, ali ne već. Idemo sada da pocijepamo drva ovih, znači treba nam baš dosta drva, želimo, znači, mislim, par ćemo krave, ovaj, bit će dosta malih, ali cijelo bi i ovce, dakle, da možemo svašta praviti od vune, ovaj, i tako to. Mislio sam da možda u ovoj epizod budemo išli u rudnik, dakle, malo da kopamo, ali prvo bih htio da napravim ogradu i da krave smjestim, pa onda, ok, ovo je ovca, ajme, ima vamo, ok, dođi ti, ok, dođi vamo. Tako. Ti ćeš vino dole upast. E, dođi ti. Ma upadni dole, jebu ti. Dole, hajde. Joj, majko, mila, jeste nesposobne. Hajde. E, tako. E, sada ja odmah prebacim ovdje ovo. Da. Ne, vrat se dole. Ne! Vidi, dođi. Dole. Dole. Joj, majko mila, jeste glupe ko... E, tako. Put, ne, viš dole. Ma ne! Ajde, joj. Ok, neka te tu ovce. Ono ću ja sine fino upeć staviti. Ima tamo još jedna bijela. Tako da, super. Vidimo koliko drva imamo. Ajmo tu pretvoriti sve fino u daske. A ona će meni na ražanje. Kako je krenula. Od vam. Odi repotiće moja. Dođi. Upadni dole. Ja upadam ja. E, tu. Tu treba. E, idemo mi vamo. Ne znam koliko imam i kamena. Ovaj. Možda i kamenom budemo morali ići kopat, ali ja moram jest. Znači, ovuda krava ima koliko god. Oćeš, a ovdje je bila jedna bijela ovca, ali ne znam sad i. A nema veze. Jesse Rocky. Šta ima? Koliko imamo? 27. Pa 27 ne znam, će biti dovoljno. Mi napraviti. Pa dobro, ovo će biti dovoljno. I treba nam... šta mi treba za ovo? Jebute, svega mi šta pizdra. Dobro, idemo staviti tu, idemo prvo krave, dolazite vam, joj ima tri krave si, ali dobro idemo mi prvo njima napravit ćemo im ovdje, ovako, ne, evo ovdje, bam. Ne treba njima puno. E. O, tamo svi smo dobili, nice. Viš, kad mi ne treba, onda ga dobijem, a kad mi treba, ne ima ga nije. To je tako obično, uvijek. Hvaća se. E, kravice moje, plesni podijum ovdje je vaš. Ote vam. Od vam.
Odi, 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 odi. Dođi te, debel guze moje, odi, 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 dođi. Dođi, odi, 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 o, bođe. Bođe, kakvi ste mi, dođi, dođi. Dođi, mamu, dođi! Vem ti... E, tako, blavo. Vidio vi. Ulazi, mamu. E. I... Pojed... I ti. Ma... E, aj sad. Evo ga! Idemo, bri. Imamo malog amigosa. Idemo ovog uzeti. Znači, sve. Sve, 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 sve beremo. Znači, i šta je izraslo i šta nije. Znači, boli me briga. Znači, 14 sic imamo, možemo još 20 farmi napraviti, neće veze, ne možemo ni jednu. Dobro, to zatvaramo. E sad idemo po one dvije kučke tam. Znači, čak prvo njima moramo odnapraviti. Evo si, znači, sad ćemo imat hrane, bož. Znači, nećemo znati gdje ćemo s tolikom hranom. Ovo mora da leti sve. Tu. I ovo isto. Znači, baš. E tako. Imamo dvije ovce, tako da njima nećemo puno. Aj, nećemo ovako malo ba. Ipak su nam i one važne, bratski. Znači, ljudi, ja sam imao jedan svijet u kojem sam imao ovaca milijune. I onda, ja moram ovo napraviti. Aj, sve onda idemo još spavati. I onda mi se bukvalno, kad god hoću ući u Minecraft, krešuje. Tako da sam morao izbrisati Minecraft. Znači, mislim, ne u svijeta. Mislim, proti gledaj, imamo 6 metala, nisam ni znao. Znači, kad god hoću ući u taj svijet, krešuje mi se odmah, znači. Jebute, štapić opet. Dobro, stavimo to tu. E, imat ćeš šta klat ti, Roki. Niš ti klat, ja ću klat. Ti ćeš jest, može, može. E tako, mi se uvijek tako lagano dogovorimo, znači, to je bož sačuvaj. Idemo sada. Ma deba. E, gdje ste vi meni? Ote, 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 doći, doći. Gdje ste? Niste sve da respunali. O, 3 ovce ćemo imat. U, mora ba. Mora. Ote, gor. Od, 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 gor, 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 gor. Vidio vi što skaču. Ma, ti ne razumijem. E. Usine, glaj ovaca. Ali dobro, 3 ovce, 3, U stvari sad i ove dvije kad... poparimo, imat ćemo 4, po 4 svake životinje. Dobro je to, napredujemo mi sine. I onda kad odemo u rudnik, još metala skupimo. Znači, bož. Ote vam. Idete vi u svoj novi dom. Oti, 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 doći, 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 oti vam. I ovo je najgore kad se desi. Ti... Dolazi. Ajmo. Pozvam. Unutra. Juj, još su ovi pametni od krava jebut. E. Ti. Ti. Znate šta mi činit. Eto ga. Pođeš je mali. Evo ga. Uj, sine. Nisam leta u ovcu udario. Ma nema veze. E, nek oni jedu, ne gradi što će. Mi idemo sada u rudnik. Nadam da ste pomislili da idemo cijepa drva, ali ne! Ne idemo cijepa drva. Idemo u rudnik. Znači, hoću malo da ovog uglja sine uzmem. Pošto mi treba. Mislim, ne ga uzmem da mi ne treba, ali...
pošto im treba, ja ću sad uzeti. Tako da, da. Imamo 10 bar, ne znam koliko možemo bakli napraviti, ali trebamo bakli, u stvari da li imamo 4 bakli? Nemam, ali ću da imam sad, mogu ja još i ne napraviti, bam bam, bam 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 bam, 40 bakli, nice. Možemo da krenemo. Opa! Alo! Ju, pičku maternu. Si normalno, aš glave je polomta. Joj, joj, joj. A koja mrakača ovdje? Ovdje možda imaju neki spawner. O, metal, jest! Pa, to je neka pećina. Ajme, sam uzeti ovaj metal. Nemoj zezati da sam... Dobro, je rekao, kak dva metala sam. Okej, joga. Imao li jas? Nema. E? Dole treba se ići... polako. Zato što dole... nema apsolutno ništa. U helikopter gor proleći. Tako se čuje. Bukvalno se tako čuje. Tako da me vade odavde i sam da ne budem više u odvuku jebini. Da se vratim svoje ženi i djeci. A ne da me od napadaju zombi i da mi dolazi Herobrine. I ta ostala sranja. 15 ugalja. Wow. Idemo napolje, bježimo, bojim se. What the fuck, evo ga metal. Kodor, nisam ga vidio. Nice, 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 nice. Ok, mislio sam da je samo jedan. Nice, bro, sine. Možemo već napraviti metalni kramp i mač, sine. Nice. Ajme mi još provjeriti ovdje da ne, a negdje u ovim, gdje smo, da kajem, stepenicima. Dobro, ovdje nema. Ajme onda i kamena malo nakuzi bez veze. Pošto nam i kamenčuge treba. Bijem, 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 bam. Bukva mogu lum taj zvuk kad kupio, čujte ovo. Čujte sad. Ček, ček. An! Evo. Nice. Vidimo koliko čega imamo. 19 uglja, 12 metala, 33 kamena. Ovo ide u peć. Zato što ide u peć. Ovo ide tu. Bam, bam, bam. Idemo vidjeti šta nam radi. Šta nam rade ovdje, možemo šta pogledati, a nećemo još gledati. Nek žihve, ovdje ima ovo samo izrasla, ali to me nije toliko bitno. Bam, bam, bam. Jao. Jao. Pa to je gusta šuma, je. Ne gusta, nego ona crna šuma. Yes! A ja mislim tu je onaj zombi, ali nije. Op, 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 od, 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 e, stvar vas ću ja poklat. Od, bam, ba. Dođi mi na mač, bam, bam, bam. Evo, u, ali ću se, napravit ću gozbu, sine, ima dva bifteka i, koliko imam? Šta? Otkud mi se da vrat? O, dođi, dođi, dođi ti vam. Dođi ti vam. Dođi, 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 pidi moj. Dok ne nađem mrkve,
Vidite, o šta je ovaca, jebem ti. Sam dok ovu kuku i onu ovcu ubijem, odmah idemo istraživati u peć. What the fuck is this? O, je moguće? Je moguće šta smo našli? What? Ja još mislim, to je nekako drvo, onako. Oh my god. Gledaj ovo. Fuck. Jel moguće? Chest. Oh my god. Oh my god. Jel ovo moguće? Šta? Koji? A tek nemiš dva. Što? What the fuck? Čekaj, jel možemo mi ovim, ne. Čekaj, jel možemo mi ovim, obsidijan? Čekaj. Ok, ovo čak ide i brzo. Čekaj, jel možemo stvarno ovim? Oh my god. Fuck. Ne možemo. E, ovdje je lava. Ne, molim te. Jedi. Oh my god, fuck. Ok, to ne bi trebao više raditi. Loči uko. Pućizi. Čugi. Jezi, konju, jedan malo poginu nisam za tebe, jevem ti. Ajme ovog drveta malo zet. Nisam vidio bilog drveta, Bog zna koliko. Okej, ovo smo našli i brateku. Čekaj da stavim odmah ovaj oklop, ne znam, what the fuck, kako dobro. Oh my god. Oh shit. Okej, ima i ovdje. Okej, malo dobro nešto. Ako, i ako ne nađem metal, ja ću stvarno da puknem. Okej. Ej, jebi ga. Ovo nisam htio. Evo metal, jest. Yes! Znači, trenutno imamo 18 metala i ne znam koliko od ima. Ok, 20 metala trenutno, koliko vidim. Ok, čekaj, stavim bakli. Uuu, gledaj što je metala. Oh my god. Ovo je predobro. Ojoj, brate, glako. Znači, imamo bukvalno, znači, za sve. Imamo ove još iron ingete. Jel možemo snimati nešto? Šta je ovo? Ok, metal možemo upaljač da napravimo. Ok, redstone. Ok, znači možemo sve i svašta da napravimo. Znači. O, brate, šta je metal? Ja ne vjerujem. Ne! Fak, ja sam se bukvalno sad usru. Ti šta smo ovdje sve našli, ja... Jo... Šta? Vrate, mi imat ćemo posle ovog 40 metal... Gla... Je li moguće? Ovo je... Sam, brate, fali da dijamante nađemo, jebute više. A šta je ovo? Neki će misli da je ovo namješteno, bukte. A what the fuck, nije moguće. Vo... Još! Pa daj, brate, ne... Još! Sad imam 25, bog te. Ovo je nemoguće. Okej, ovo nema više. Znači, brate. Ja ne vjerujem. What the fuck? Evo ga, još gore. Ajoj, brate. Ajoj. Znači, bukvalno ovo je. Stvarno,
Vidimo kako nam zlatnik opa. Pa dobro. Šta je, on ne dobija metal? Ujebem ti majku. Jaoj. Pa ubiću se. Još! Joj, izgubi par metala. Joj, majko mi. O, brate, ovo je nemoguće. Šta je metala? Brate, dragi. Gla, još gore. Ej, jebi ga. Okej, okay, odakle sam došao? Okej, okay, odnosko. Idemo parkour. Ziu! Ej, jebi ga. Imaš ima moje kramp što udara, ali ne dobijaš ništa od njega. Čekovat sam da stavim osvjetljenje. Jude, ovako. Oh my god, im koliko metala. 35 metala, pa ovo realno. Ovo se bukvalno ne dešava. Brate, ne vjerujem stvarno. Da mi je neko pričao da ću u ovoj epizodu toliko metala naći, ja bu stvarno ne vjerovao. Znači, bukvalno ne vjerovao. Brate, gledaj šta je zombija. Trči event. Jo. Ona, leti mi. Jevim li ti. Ne. Mrš, mrš. Ne, ja. Ne mogu vidjeti, mali. Nemoj, ne! Fak, brate. Kad bi umro... Bog zna šta bi radio. Nije, valja... Pa, brate! Šta vam je, Bog? Gledaj ovo, dvojica! Ček, stvarno moram stav da bude dan, pošto ovo... Zinite ljubu što čitujem, ali stvarno ne volio izgubiti ovoliko metala i svega. Ali samo da uđem u kuću. Ovo se još peče. Ovo se... Peće se još. Brate, koliko ćemo imati metala? Ja ne vjerujem. Stam da napravimo još jednu peć. Ok. Stavljaj ovo da se peči i šuti. Stavljaj ovo u čest. Znači sve. O, majka mila, koliko sam stvari našla. Bože, stvarno sam ostao bez teksta, znači. Pogledaj samo koliko mi itema tih imamo. Znači, ne vjerujem. Right.
moram da napravim samo da napravim krampijan. Napravit ću dva. Eto. Koliko mi je drago, vrate dragi. Evo i kiša. O, Bože dragi. Ovo majka bila. Ovo je stvarno osjećaj neopisiv. Znači... O Bože dragi, ne mogu da opišem koliko sam srećan. Znači, nešta ljudi, ja bom sada završim epizodu. Ako vam se svidlo, ostavite jedan like, subscribe i vidimo se u sljedećoj epizodi. Broki Red, čao. Jej! Kome ti mrš? Mrš ti!